forward roll-a povlačite prednju nogu unazad i sečete šomen uči. Znači još jednom probajte ovo. Znači, spuštate boken dole uz nogu, spuštate u ovoj poziciji, boken stoji paralelno sa vašom u ovoj poziciji, znači iz ove pozicije, znači što se tiče ove ruke, ova ruka klizi, što se tiče vrhovi prstiju na kraju dodiruju kraj, vrhovi prstiju, znači odavde, kada uradite ovo, ovu šaku, znači odavde, kada sada vrhovi prstiju dodiruju, kada sada vrhovi prstiju dodiruju, i onda, ovo, pravite. Da bi mač mogao da ode što više unazad, znači ako ga bi sve vreme ovom šakom, koja je na kraju mača držao taj mač, on ne bi mogao da ode dalje od ovog, zato što moja šaka ne bi dao. Međutim, ako pustim da ovo kliza po držci i moji prsti dođu do kraja, ja mogu dovoljno da povučem taj mač pozadi da bude ovdje. E sada, kada krećete korak napred da biste se vratili i sekli šomen uči, nemojte da uradite ovako. Znači, posle ovoga, većina vas uradi ovo. Tako da, boken prolazi pored vašeg desnog uva i ode tamo. Jeste to brzo, ne kažem. Znači, ovo može bude veoma brzo. Ali, probajte da vežbate da vam boken pređe preko glave. Tada, kad naučite da vam boken pređe preko glave i da sečete šomen uči, onda ćete moći da uradite i ovako kao što sada radite. Znači, da bi boken prešao preko glave, ova ruka koja drži boken napred, ona ide ka levom uvu. Kad ta ruka krene ka levom uvu, onda boken prolazi preko glave. Znači, još jedno, ako hoću ovako da prebacim preko glave, nego stalno mi ide s ove strane. Treba da uradite, znači, odavde, ovo, da sečete. Znači, još jednom, odavde, lakat dole, ovo ka suprotnom uvu, i onda boken ide tačno preko glave. Ovom drugom rukom, koju ste držali ovako, kada ovo podignete, ovo u ovom nekom prelazu tamo, prema što treba pošle boken da se spušta, ovo samo uđe u poziciju za hvat. Znači, kada uradite ovo, evo ovako, i odavde kad ovo krene, ovo samo uđe ovde da biste uhvatili ovako. I onda sečete. Probajte. Kada u ovoj poziciji ja krenem unazad, on podiže boken iznad. E sad, ako se sećate, kada bi ja sad krenuo napred, on kad pusti, on je u boljoj poziciji od mene. To znači, kada ja odem unazad i on podigne boken gore, ja moram sebi da dam strateški dobru poziciju, a to je ovo. I sada kad krenem, sad sam ja jači. Znači još jednom, probat ćete da vežbate ovako. Jedan partner krene nazad, drugi podigne boken, vratite nogu i ovo, da se vratite u formu krugla. Nemaš? Sad ti. Hajde, pravi. Pozicije. Ovaj koji je trebalo da spusti boken, ne uradi ovak, nije ovo. Jer sad ako ja spustim boken, onda će me ubiti. Preblizu sam, razumete? Znači, prvo iz ove pozicije idete korak nazad.
I to izaziva da on podigne bokeh. Znači, odavde, ako obojica krenemo, obojica smo najverovatnije mrtvi. Također, ako iz ove pozicije obojica krenemo, podjednako imamo šanse da obojica budemo. Međutim, znači, ako on podigne boken, ja ću da ga ubijem. On ne smije podigne boken, jer ja iz te pozicije mogu da idem napred i da ga ubijem. Zbog toga, ja idem nazad i strateški ga teram da on dođe u bolju poziciju. Znači, pozicija kad sam ja udaljen od njega, i ako odavde hoću da napadnem, što mi uči, on je u boljoj poziciji, ubit će. Razumete? Znači, ako ja odem nazad, on podigne boken, i ja napadnem ovako, on je u boljoj poziciji. Ne mora da se desi da će on svaki put da uspe, možda ću ja biti brži pa ću uspjeti da ga ubijem, ali to je u svakom slučaju generalno bolja pozicija. Zbog toga, ja idem nazad, strateški ga navlačim, da tako kažem, da podigne boken i onda ja prelazim u poziciju koja je bolja od njegove. I kad krenem, ja sam brži. Ajde, provjeti.